ono što je ohrabrujuće da zaista danas postoji cijela paleta novih lekova za srčanu slabost. Koji su to neki eksperimentalni? Jesu ne, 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 odobreni su od FDA i u veliko postoji u zemlji Srbiji, naravno. Moram da vam kažem, znači, naše ministarstvo je obezbedilo sve te lekove unazad već godinama i prošle su eksperimentalne faze. Dobro, možemo sad uvedemo jednog glumca koji će malo danas o raspoloži. Za njega nam ne treba ni recept, ni da plaćamo. On je jedan od najduhovitih ljudi koje smo upoznali. Ja upoznala briljantan Makedonček, pre svega ja Makedonce obožavam, oprostite. Nekako za srce mi prirasli, ali u njegove karijeri nije išlo sve sjajno, odnosno išlo je odlično, ali vidjet ćete kojim je on sve putevima došao do toga da bude, da postane glumac. Dame i gospodo, moj prijatelj i kolega Robert Kjose. Bravo. Da se otvori ovo već jedno. Skoči, zapušiš nos i skočiš. Zdravo, dobrodošao. Zdravo, zdravo. Kako si? Dobro, odlično. Kad sam pozvan u jedno ovako miši, kako da bude drugačije. I mi smo srećni da si nam došao. Izvoli ovde, tu je i naš doktor, kardiolog. Aha, doktor. Vi ste se, drago mi je. Evo ovako, doktore, vidiš, vidite, vidite, znači ipak je bitan i lek za dušu, a mi glumci bi trebalo da dejstvujemo u tom pravcu. Kako da ne, da nije taj lek, odo smo mi. Jeste, upravo. Ti si došao u Beograd sa kojom profesijom i odlukom? Tako je, glumačkom profesijom. Znači, u pokušaju... Sa velikom željom. Jeste, međutim, naišao sam na jednu situaciju koja... Na jednu situaciju da igraš fantastičnu predstavu, sumnjivo lice, i u kojoj, po onome što se priča i o čemu ljudi govore, nešto što niko nikad nije uradio, barem ne u okviru naše profesije. Prvo, znači, ispričaj nam šta je to čime si ti oduševio ljude, svojom zamisli, svojom režijom i svojom izvedbom Nušićevog sumnjivog lica, tumačeći sve uloge. Jesam u pravu? To je prvi put da je neki glumac odlučio da odglumio jedan Nušićev komad, da, manje više sumnjivo lice, u formi monodrame. Kako sam sa sobom, kako si to uspio i kako je došlo do toga? Ispričaj nam to. Ja sam bio deo predstave sumnjivog lica nekoliko godina pre tako toga. Tako je. I nešto mi tu nije štimao. Nešto ti nije štimao. Ajde sad da kažem. Dobro. E onda sam odlučio da ja to napravim sam. Na način kako sam mislio da treba da bude. To bude način na koji izvedeno. Ti vidiš tu predstavu i taj tekst. I taj tekst. I na način kako ja mislim da je to Branislav Nušić zamišljao dok je pisao taj komad. Mi smo videli izvedbu tog komada, njegovog sumnjivog lica, više puta do sada. Antologijski zaista. E sad, međutim, svaki put kad sam ja gledao tu predstavu, ona je uvijek bila izvedena na način u pokušaju da zasmeju publike na svaki način. Razumem. Jel' tako? Da. Svi su u pokušaju da nekako da zasmeju publiku. Yeah. Ja u ovom komadu vidim i drugu stranu. Znači, jednu ozbiljnu kritiku društva, vrlo tačnu satiru. Jednu dramatičnu stranu. Tako je, dramatičnu, sve ono što je Nušić i napisao. Tako je. Da. On nigde nije stavio smajli u njegovom tekstu. A nije. Jel' tako? On je ozbiljno to pisao, to je ozbiljan komad. Kako da ne? Ja sad ne vidim razlog zašto bi mi morali ovde nešto da igramo burlesko da bi odigrali taj komad. A doktore, da li mislite da je odlazak u pozorište takođe lekovit? Kako da ne? Pa naravno da jeste. E, da li se vi sad slažete da mi,
ako Robert može i hoće, da nas počastiš jednim insertom, jednim odlomkom iz monodrame Sumnjivo lice Branislava Nušića, koje ti igraš sam, sve likove koji su napisani ili makar nekoliko. Možeš? Mogu. Hvala ti puno. Evo. Izvoli. Pa je li to taj? Taj je kapetane. Je li, Brajko, podigni glavu. Podigni glavu kad ti kažem. Tako. Da ti vidim lice. Znači, ti si, a? Dobro. Jesi li počeo sa Slušanjevićom? Jesam kapetan. I? Jel priznaje? Priznaje kapetan. Ali kapetane, ja ne priznajem. Ja ništa ne priznajem. Ja nemam šta da priznam kapetane. Ništa ne priznajem. Sedi. Sedi tamo kad ti kažem. Sedi! Reč da nisam čuo vidjeti njega. Oj bre, misli, zvao ga neko ovdje da govori? Pa još i ne priznaj. Još i ne... Žiko, jesi ga čuo? Ne priznaj ga, kapitane, nemam šta da priznam. A ne priznaj. Ne priznaš, jeli? Kapetane, pa ja ne znam šta da priznam. Ja stvarno ne znam šta imam da priznam. Ja ne znam šta da... A ne znaš šta da priznaš. A ne znaš šta imaš da priznaš, jel' tako, a? Jel' to je sad problem? Ja. Šiko, pa čovjek ne zna šta da prizna. Pa ne zna čovjek što. Pa kako da nam prizna kad ne zna šta da prizna? Kako, ajde? Slušaj ti, razbojniče. Slušaj me pažljivo. Priznaćeš. Priznaćeš kad ti ja kažem. Priznaćeš. Jer vidi zašto. To što ti ne znaš šta da priznaš. To što ti kao nemaš... Šta da priznaš? To nije problem. Nije problem. Nije uopšte to problem. Jer ako ti ne znaš šta imaš da priznaš, ja ću te naučiti. Ja. Ja ću te naučiti šta imaš da priznaš. Ja. Ne znaš šta da priznaš. Ja ću. Zato sam ja ovdje. Zato sam ja tu. Da te naučim. Da te naučim šta imaš da priznaš. Aplauz. Izvali, Robert. Roberte, ovo je toliko ozbiljno, toliko sugestivno, zapravo potresno.
A zato sam ja tražio dozvolu i zeleno svetlo od doktora, a malo pre, ako je to kažem, ja sam fascinirana potpuno, ostala sam, što kažu, ovako, publika isto. Joj, koncentracija od Suzana Petričević, da, zamisli to. Ogromna koncentracija je potrebna. Glumica toliko iskusna i toliko dobra. Jeste, jeste. Zaista, evo, doktore, kako se vam učinilo? Impresivno, zar ne? Fenomenalno, znači ozbiljne emocije. Ozbiljne, odlično, da. Uverljive treba to, i treba tako. Treba to izneti. A kaži Roberte, ti si što prodavao, što si ti, trgovac, ekonomista, voće, povrće, prodavnice, trgovina? Ja radim kao dostavljač hrane unazad nekoliko godina. Pre toga sam radio kao prodavac voća i povrća. Šta nisam radio? Svašta. Dobro, a sve ja to zašto? Zbog egzistencije da bi se bavio glumom. Glumom, tako je. Kad bi ja hteo da se bavim biznisom, sigurno ne bi bio na tom nivou, u tom stanju finansijski kao što sam sad. Vrlo slabo. Ali neću da se bavim sa ničim drugim. Uporno, tvrdoglavo se držim za ovo, sve dok dobro. Dok ne dobijem priliku. Dobro, sjajno da ti kažem, ta prilika te sigurno čeka, moram vam da ti kažem. Kaži mi, da li ovu monodramu ili nešto drugo možda spremaš i gde bi ljudi mogli da te vide? Da li igraš negde ili bi otišao recimo na nekakva gostovanja ako bi te zvali iz kulturnog centra? Kad bi me centra? Zvali, Suzana Petrić, kad bi me zvali na gostovanju, ja ću rado da prihvatim i da gostujem bilo gde u Srbiji. Dobro, odlično, fenomenalno. Eto, ja smatram, ja bih, nažalost, mislim, ova emisija je ograničena vremenom, naravno, mislim da niko od nas nije želao da ovo prekine, da bismo slušali, gledali, da je svakog od nas, evo, svi klimaju glavom, svakog od nas zanimalo šta je to, da je to tako duboka i lepa koncentracija i glumački veoma opravdano i kako da kažem, bogato. Tako da, Roberte, ohrabri se, uradi svaku svoju predstavu i zamisao do kraja. Mi ćemo da ti poručimo hranu, da nam dostaviš, da bi što bolje obezbedio svoju egzistenciju. A ti nas pozovi kad to bude bilo gotovo, da mi objavimo i da dođemo da gledamo. Jel se slažete? Apsolutno. A kažete mi sada, evo mi pada na pamet da vas pitam, šta je to sindrom slomljenog srca? Sindrom slomljenog srca ili Takotsubo kardiomiopatija je šta se zapravo tu dešava. I verujte mi, to je jedna tako retka, mi lekari volimo da kažemo, lepa stvar. Zašto lepa? Zato što imitira infarkt. Vi mislite da imate infarkt, idete kod doktora, javljate se i zaista dolazite u hitnu pomoć sa svim simptomima. Dakle, u EKG nalazu imate sliku akutnog infarkta miokarda, kardiospecifične enzime u laboratoriji su povišeni. Sve liči na pravi infarkt, jedino što ste zaboravili doktoru da kažete da se razvodite, da ste, ne znam, zatekli muža u prevari, da vam je neko preminuo baš taj dan, da ste imali, dakle, taj veliki stres je napravio sliku identičnu infarktu, a zapravo nije bio infarkt. I srce se spontano vrati kroz 1 do 6 nedelja na svoja fabrička podešavanja. Znači, vrlo lako i lepo. I verujte mi, nikad neću zaboraviti svoj prvi sindrom slomljenog srca pre, pa ne tako davno, verujte, pre nekih možda 10 godina, nebitno. Mlada žena, jedna 50-ih godina, koja je došla u pratnju 4 ujutru, u pratnji supruga i 4 dece. I suprug mi je tad prišao i rekao je, molim vas, doktore, nemojte da mi žena umre, saznale da imam drugu. I to je bila ključna reč i ključni okidač, znači to što je on rekao, da samo malo više pažnje obratimo, znači čekajte, nemojte odmah u salu, ajde da uradimo ultrazvuk srca, pošto ultrazvuk kod takvih pacijentkinja je dosta karakterističan, on ima izgled, srce dobije, kako bi vam klasično objasnio, kao hvataljka za hobotnice, na japanskom je to Takotsubo, tako i dobio ime. I taj jedan deo je onako balonast, a vrh srca se hipokontrahuje. Tako da, posle učinjenog ultrazvuka, bilo nam je jasno da ono što smo učili u knjigama i što tako retko ne vidite, znate, neće baš svako da dođe
i da kaže kod doktora, znate, to i to je razlog što nego dođu, boli me u grudima i sad ti ga leči. Hvala vam, doktore, nešto razmišljam, sigurno da nova ljubav može da reši ovaj, slomljeno srce i sve. Sve. Da budem i ja malo terapeutski, da ja nešto preporučim. Ali evo, i ovo me zanima, ovaj, i želja za umetnošću, a pogotovo ta želja da se bude glumac, slikar, pijanista, bilo šta, a u određenom trenutku ne postoje uslovi, nego čovek mora da čeka. To čekanje je strašno važno, sačekati pravi trenutak, a nekad nije lako izdržati. I recimo, kad bi nama sad Robert rekao da mu je srce slomljeno što sad u ovom trenutku ne igra nigde ovu svoju monodramu, kako biste mu vi rekli, čime da ga leči? Ajde sad. Ne možemo da poredimo to, verujte mi, to nije ta količina stresa oslobođena u jednom trenutku, odnosno adrenalina, jer to je stanje trenutno, a Robert, siguran sam da to odlično hendluje i da je na pravom putu, tako da... Hvala vam na tom odgovoru, hvala vam, ajmo. To sam htela da čuješ, Roberte. E, hoćete jednu malu igricu da odigrate, dobit ćete divne nagrade. A, ima i to. Sa našim Dekijem. Okay. Izvolite, mnogo je slatka igra, doktore. Ima veze, vi kad pregledate, vi morate malo da nas pipnete, je li tako? Mnogo. E, mnogo. Poštovanje, drago mi. Došli. Imamo jednu našu igricu koja se zove Pipni štipni. Dobro. Mi izvedimo ovde dva akvarijuma, svakog po jedan. Dobro. Unutra imamo neke predmete, imate zatvorene oči, možete da pipkate, mirišete i da kažete otprilike šta je, tako na je. Na osnovu taktilnosti, kako vi izgovorite, ja preuzimam, imate tri predmeta da nađete i to je to. Da pogodite šta je. Živim, živim. Nisu mnogo. Nema ništa, živo. nije, šalite. Ništa nije. Ne ujede osim Dobro. Mene. E, ja ću vas samo zamoliti da stavite, priđite ovde da odmaraše, pošto ćete staviti ovaj, ove maske. Da. Čekajte, sekund. Dajte mi ruke. Držite ovde. 3-4 sad. Idete dole, slobodno dole ruke, dole ruke. Aha, imate dole. U posudicama nešto. Uuu, posudicama ima. Iz posuda vadite. Ja, to što je unutra, doktore, bravo. Kako Dobro. Sam ovo preživala. Ovo su lešnici. Bravo. Ovo je prsten. Tako je. Dajte mi, idemo sledeće. Ovo je biber ili... Tako je. Ovo je loptan. Bravo. Idemo dalje, dajte mi tu. Ovo je lokum. Nije. Probajte da pomirišete malo. Pokvareni lokum. Nije pokvareni lokum, nego je nešto kako treba, ali nije pokvarena. Sir, onaj... Treba nam za proizvodnju hleba nešto tamo. Kvasec! Bravo, to je to. To je to, vi ste završili. Ovo su štapići za, bravo, evo i doktor, za i uši. To je to, momci, bravo. Jedan aplauz, možete skinuti. Ne možemo da skinemo. Bravo. Tako je. Hvala vam najljepše što ste se malo poigrali sa nama. Imamo... Sad će malo muzike, malo poklona. Opa, divni hvala, su pokloni, prirodno isceđeni znakovi. Izvolite da se poslužite. Izvolite, o, sedite za sto. Jeste da se jedan fini, jedan fini ručkić, bio bi red. U znak zahvalnosti. Deki, kad spremi, tu trava više ne raste. A sve je zdravo. Ja ću zamoliti. Hvala vam što ste nas i ovog puta pratili. Nadam se da su vam se... Moji gosti dopali i znam da nas podržavate svim srcem u ovom naporu da napravimo jednu emisiju koja ne mora da ima skandale da bi bila gledana, nego kvalitet i ljude koji vrede. Hvala vam. Bravo si! Izvolite! Bio sam korak do dna, a ti si ruku pružila. Bio sam na kiši sam, ti vrata si otvorila. Bila si nekako sva, za mene nestvarna. Bila si žena što zna da ljubav da. Sunca, druga.
da malo ljubavi. Bez tebe jedina moja, za kog ću živeti, za koga umreti. Bilo je noći bez sna, a ti bi me uspavala. Moj svaki znala si greh, al opet bi me ljubila. Bio sam ponekad grub, ti sve bi praštala. Bila si žena što zna da ljubav da. Yeah.